Nepregledna kolona građana u tišini ide ka vladi. Pročitani zahtevi traži se ostavka Gašića, članova REM-a i ukidanje realitija. Više hiljada građana okupilo se ispred Skupštine Srbije kako bi protestovali povodom dve velike tragedije koje su se desile prošle sedmice. Kako je ranije najavljeno, na skupu će biti pročitani zahtevi za šta vlast ima rok do petka 12. maja da ih ispuni. Nakon što su pročitani zahtevi, reka građana krenula je u šetnju do zgrade vlade Srbije. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.